Imaš dece, to ima dece. Pogledaj ove mlade, o čemu pričaš ti? Kako razmišljaš? Upozoravam. Ne, ometat ću vas. Da li vi razmišljate ovako? Gospođo, upozoravam vas još jednom da nas ne ometate. Ma nemoj. Jel? Ali se mi pričamo. Ometate me dok radim. Šta radiš? Ja radim. Šta radiš? Ja radim. Upozoravam vas da nas ne ometate, da se pomerite, nemojte mi se obraćati. Ja prema vama ne postupam, nemojte se obraćati. I ja vam Upozorio sam. samo pričam. Što ste me upozorili. A ste važni. Pazi, obuku tu uniformu. Sad je, vidi, on je jako važan. A da li završio osnovno? Stvarno pitanje. Baš me zanima koliko imaš razreda osnovne škole. Baš me zanima. Da li si ozbiljno završio tu školu? Pa naš je problem što mi njih da. Sramota.